tebe i za tvoje golubare. E, nešto ne čujem. Gdje ti tu bubica? Kaži nešto. Ne čujem te. Pozajmi bubicu od nekog samo. Evo, od Miljane Kulić. Evo, Miljana mi daje svoju bubicu. Čujemo te sad odlično, ovaj problem ćemo rešiti. Pa dobro, nema veze. Još jednom pozdrav za tebe i tvoje golubare. Valio Suki puna, hvala što sam znao, što me podržavate i nekako što ste nešto lijepo videli u meni. Beskrajno vam hvala na podršci koju mi pružate svakodnevno. Pa eto, tvoje golubare žele da te vide rašireni krila da bi mogo da dosegneš visine kojima mnogi sanjaju. Tako je, i tek ću žiti krila. Tek ću leteti do vas i onda ako treba, tako je. Tako je. Imali spasa za Aneli i Janjuš? Ba, Darko, ti si možda i čuo kad sam bio kod Mijene u Radio Mixed, šta sam sve rekao. Ja smatram da nije kraj ovom njihovom odnosu, smatram da je još malo potrebno neko vreme da se neke stvari stišaju, da se spusti lopte šmaro, da se neke reči stvare i da posle nekog vremena porazgovaraju lepo, oči u oči, da kažu, da rašire karte na sto i da porazgovaraju ozbiljno o svojim problemima, da neke radikalne promjene naprave i smatram da će to sve biti okej na kraju. Ja s Aneli provodim non stop vreme, imamo naše tajne signale, pričamo o Janjušu. Jel te šalju špionažu? Pa dobro, ja to u opisu mi posla, ja to radim i bez da mi kaže. Ja, naravno, nekako to osjećam da trebam da radim i nije mi teraško. Znaš kako to Darko radi? Ja se danas preslačim, govori on meni, ej, idemo da radi one. Ja govorim, zašto, Biša? Znam već šta mi hoće reći, da sjedi Janjuš ispred radione i da ja odem sa njim. Da on meni ne mora ništa kontrolirati. Tako je, ja to radim onako diskretno, da se ne primeti, samo baci pogled ispod obrva i sve vidi. I sve mi jasno. Drago mi je što je Janjuš poslušao moj savjet koji sam mu dao u rehabu, što je spustio loptu, što je prestao sa vređenjem, što je prestao sa nekim stvarima. Drago mi je što je Aneli spustio loptu. Nekog, sad je potrebno samo vreme, izolacije ili Rajsko ostrovo, bi to ubrzo, taj proces njihov. Da slušaju klape kao onomad. Da kaže, Darkić. Kažem da slušaju klape kao nomad. Moram da priznam da mi je to Rajsko ostrvo jedno od najzanimljivijih ikada. Pa tako je. Mislim da bi to baš bilo top. To bih ispojilo. Drugačije na Rajskom ostrvu u izolaciji kad si sam sa svojim partnerom, a drugačije kad si ovdje sa 50 ljudi koji ti dobacuju, stvaraju tenziju i negativnu energiju. Tako da mislim da bi Rajsko ostrvo i izolacija mnoge stvari rešile. Evo, kao što vidiš, vidim u Janjušu to neko pokajanje i iskreno, vidim da mu je krivo zbog reči koje je izgovorio, vidim da mu je krivo zbog situacije u kojoj se trenutno nalazi sa Aneli. Nekako smatram da će sve to biti okej na kraju, samo je potrebno vreme, ne bi bilo prirodno da posle svega se odmah pomire na keca, jer su pale teške reči, pale su neke stvari koje nisu trebale da padnu sa obostrane strane, za svađu je potrebno dvoje, tako da mislim da samo je potrebno vreme da se neke stvari stvare, kao što sam rekao, i to će sve biti top, samo neka ovako nastave, i ova svađica bi bila jako slatka i simpatična. Vidim to već neko ko... Oni, jel si provalio da oni flertuju i da se svađaju? Lepi vibe vidim. Kad su se svađali, onako vidim da im je krivo i da sad samo gledaju kako da se iščupaju iz ove sve situacije. Ja sam uzdanila i Janjuša. Udahni malo vazduha. Da, ako ja sam uzdanila i Janjuša od samog početka, Darko, sam znaš da ih podržam, otako su, eto, krenuli sa druženjem, pa ušli u vesu, tu sam uz njih 8 mjeseci, tako da ja umem da vidim šta i kako, a vidim da ovdje između njih dvoje nije kraj i da će tek trajati, da će biti i lepih trenutaka, naravno u vezi ima i lepih i ružnih trenutaka, ali ja se nadam da posle njihovog pomirenja će samo lepi trenuci da provladaju i da će se samo to dešavati. I moram da te pitam, Uroše... Ne čujem te, Darko! Ljudi! Ne čujem, Darko, od Mijeni i Anđele. Utišajte se, Nenade! Ljudi, stišajte strasti. E, moram da te pitam samo za kraj, Uroše, koliko je Nenad Aleksić Ša ljubomoran i kiva na tebe zato što imaš ogromno jato golubara koje tebi pruža ogromnu ljubav i podršku.
Koliko je, da li ga je pukla sujeta zbog tvoje golubara? Pa pukla je i njega, ali generalno pukla je i dosta od ukuće. Na krivo je mi je to što meni golubari podržavaju, što su uz mene. Konstantno mi vraćaju Darko podršku, konstantno mi omalovažavaju podršku, konstantno žele da unize moju podršku i da unize samim tim i mene, ali ja ne dam moje golubare, ja ih branim srčano, ja sam prezadovoljan i evo, pa to je on. Nazvo ih je, kako si ih nazvao? Ne, ja sam mislio do sada govnari, on kaže golubari, nisam znao sa golubari. Sram te, bilo, mislim, ovo je katastrofa, Darko, on vređa moju podršku, sad samo zato što iznosim mišljenje koje iznosim, ne tretam nikome, ne idem nikome pod kožu, odresi to direktno u facu, metu, iznosim šta mislim i to je to. Ako ga budete zatvorili u vaš golubarnik, onda će da se puši. Tako je, ono će sve pušiti, ali nekako... On zna kako je to kad se puši. Bože, me sačuvaj. Moji golubari, ne dite se, budite jaki, budite najjači, kao što ste i najjači, i to nogima smeta. Ovakve osobe, primitivizam. Ovo je meni primitivizam, kliše, degutantno, stvarno, ono, fuj, oh my god. Oh my god, kao što bi ja rekao, katastrofa, ali dobro, sujeti izvire iz njega. Ja ću i dalje komentarisati realno njegovu vezu, njegove odnose s Darislavom i Marijom. Evo, šalim se, pa ozdrav se golubari. Evo, može, evo. Pa to je sada sarkastično. Nije, ovo je srcastično. Pa to je gestikulacija lica, to je način govora. Ne, meni, ja samo vidim kad je neko sarkastičan, kad neko nije sarkastičan, a ti si tekako sarkastičan, jer eto, mene ljudi vole, ja sam miljenik nacije, to je nekima krivo, nekima i nije. Miljenik kolaci. A tek ću biti, tek ću... Ja sam se, Darko, jako promenio. Ja sam mnoge stvari korigovao u svom ponašanju. Jel ćeš i ti na pravi put? Pa ja sam na pravom putu. Ja sam pravom putu, ja volim što volim, ne stidim se toga. Idemo u pravom putu u smislu da ne radim neke stvari koje sam radio pre, da korigujem svoje ponašanje i da se trudim da budem najbolja verzija sebe i da iznosim mišljenje o svima direktno u metu i da mi niko ne pokoleba i da me ne uplaši, jer jednostavno smo svi da iznosimo mišljenja. Ko ne ume da istrpe kritiku, žao mi je, vidimo ovde kakve osobe ne ume da istrpe kritiku, a to nije moj problem, to je njihov problem. Ja samo komentarišem njihove postupke i golubari to vide do kraja, jako srčano i to je to. Oni mržnju, mi ljubavlju, oni lažima, mi istinom, to je to, Darko. Hvala ti, Uroše, hvala. Nastavimo dalje. Uroše, ne znam koja je najbolja verzija tebe, ali moram da te pohvalim da nikad bolje nisi izgledao. Hvala, Ani, ti si mnogo prelepa. Hvala. Nastavljamo dalje. Joca je spremio mnoga pitanja. Hajde da čujemo za koga je spremio prvo pitanje. Joca, izvoli.